Dobro večer svima, hvala vam što ste nam priredili ovako divan prijem i stvarno je lepo po drugi, treći put biti ovde i iskreno se nadam da će ženska reprezentacija još mnogo puta biti na ovakvim prijemima. Želela bih svima da se zahvalim u svoje ime i u ime mojih saigračica što ste nas podržavali od prve do poslednje utakmice. Osjetili smo vašu podršku svaki dan, u svakom trenutku kad nam je bilo stvarno najbitnije. I selektorka mi je rekla da nas je predsednik pratio svaku utakmicu, čak i one u grupi. I stvarno vam hvala na tome i nadam se da ćemo biti spremne da odemo na olimpijske igre i da se vratimo sa osmehom na licu. Ja obećavam da počinjem od sebe i sa svojim saigračicama ćemo ostaviti srce na terenu kao i uvek. I molim vas da verujete u nas i da verujete da sve dajemo za ovu zemlju i da će uvek biti tako. Hvala vam puno.